zdravo moji mačići. Ovo za 2 sekunde kažem zdravo moji mačići. Danas ćemo probamo da napravimo sedlo, ali za to ja mislim da nam trebaju krave. Zdravo Marko. Za to nam trebaju krave. Krave nema. Dobro. Opa, super. Odmah zasadimo. Samo izvinite što se šitam po farmi. Mora da ima mogu tu. Tako super. Ne treba, ali dobro, pored ovog jezera je sigurno ok. Sada moramo da nađemo kravice. A šta pa ovdje bude selo? Zamislim. Gospođu! Malo ću pojedem. 10. nivo! Mogu da jedem čak i nisam glavno okretani strano. Omega 10. nivo, jej! Uvijek je dobro ubijeti svinje. Dobiješ hranu. Krava. 2! Pjum! Mislim da bila koža u tebe, ali dobro? Jedna koža. To neće biti dosta. Ja bi morala da odem jednom tamo, zato što nema zombija jednako u vodi. Uopšte ja se plašim da ne izgubim kuću. Konje i Marka sigurno. Marka apsolut. Dobro, dođemo. Skačemo u vodu. Da krava. Koliko ovdje ima mesta? Gledajte koliko ovdje ima mesta. Plus jedna koža, plus još jedna koža. Ti ima nešto, nema. Čekaj. Se je izgubila, ne? Ne. Super, idemo odavde. Dok nisam vidjela tamo još jednu kravu. Zato što ja žela da napravim sedlo, ja mislim da sedlo pravi od kože krave. Tako da ćemo sada, a šta ako ovdje ima još? Krava. Hajde bre, neka krava. Uvijek kod konja šeta neka krava, znate? Kod Lili i kod Andreja. Ja sam Lila, dobro. Ovo samo svinje se šeta, ali svinja mi ne treba. Si ti normalna? Imam pitanje. Gdje je ono pile? He? Ljudi? Skloni se, Marko. Marko. Nenormalni Marko. To je njegova kuća. Znate kad pane kiša, on se tu sakrije. Ako neće spava, on se tu sakrije. Ali ako hoće da spava, ako je umro, on ide tu. Ćemo pokopam još malo. To znate. Čulna sam, ali dobro. Morat ću još malo da pokopam za Marka, boga mi. Boga mi bih htjela. Samo, nema samo tu. I malo možda kad dole. Možda malo još kad dole. To je dosta ljudi, neću još tako. Bože, recite mi samo šta je ovo, kakvi su ovo zvuci u komentare, molim vas. Svi budem ja 11. level, stvarno. Daj, neću valjda da budem 11. Ne, reci mi. To 11. sam. Kako više neću. 8 stepenice. Može čak i ovdje spava, eto, nekako tako. Pišemo odavde. Ljudi moji! Šta je ovo? Idi spavaj, Marko. Prokupala sam za Marko basta, ali
Zašto sam ne razumijem, ljudi moji. Imam 2-3 pšenice. Gdje sam i one druge pšenice koje sam sada... A, da. Ljudi moji, mogu da napravim hleb. A recite, da li je bolja Andrejeva kuća ili moja kuća? Da ćete reći da je moja kuća bolja od njegova. A dobro, vi odlučite. Je moja kuća bolja ili Andrejeva kuća bolja? Hleb! Ljudi, hleb! Ovo nam treba za farmicu. Super, hleba! Imamo hleba. To... Super. Pa mi smo stvarno super. Dobro, ovo mi sve za sada ne treba, samo mi ovo još treba. Super. Kako se pravi? Sedlo. Sedlo... Nema sedla. To nema... Sedlo ne mogu da napravim. A mora se pravi od više nečega. Ne znam čega. Gdje je to sedlo? A to izgleda nema sedla. Probat ćemo još. Ovako stavim da... Možda ću još krava dobijem. Šta se radi? Ne, reklame, fućina. Ok, malo ovca dobijemo. Ne bi trebala da dijelim kralicu, ali dobro. Onda se. Pipnuću ih malo. Malo ovako, pipnuću ih, ajde. Au, moje uši. Ako imaš dete, neću te bijem. Nemaš. A tamo ima krave. Treba mi koža. Koja ispadne s neke krave kože, ja se stvarno subijem. Najpše je kad skačeš. Ne! Ne u turupicu. Sad sam da je preskočim, ali... Gle ovo! Ostavim tu. Ljudi moji, šta je ovdje se nam? Nikad ne otvore. Ma, beži. Kravica. Sad s tebe ne ispane koža. Kunem se. Kažem. Ma, kunem se. Razbit ću te. Nema kože, ljudi. Šta je za radi? Moja biba mala. Ali to moja mala beba koja je izašla? Marko, dobit ćeš ti pati, ne vidim, a? Si ti to? Gledaj mi oči dok pričam. Si ti to? Šta? Si ti to pustio onu malu kozicu tamo da idem? Vidiš ti sutra što će se desi, boga mi. Sad idemo kući. Mama nas vara. Sutra ću se raspravljam s onim. Ćemo sutra se raspravljamo. Ovako. Sutra će vidjeti Marko. Mama, mogu sutra da šitam? Ne. Zašto?
Zašto? Ok, šalim se, možeš. Marko će sutra da vidi. Ovo je sad lako noć. Dobro jutro. Oj, jutro je, bre, mogu još da spavam? Ok, idem da grebuljam. Idemo ljudi da grebuljam. Da kažem grebuljamo. Marko. Za sada. Ovdje isto ima neko jezerce. A nema krava. Marko je na grebu si. Ne znam kao pazane. Tako mala. Tunc. Ne. Znači šta? Ne mogu se sebe. Marko! Yes? Ostaješ kući danas? Ok. Evo vidit ćeš ti kući ostaš. Ovo je da reći su baš dobro. Dobro, ajde. Umjesto Marka ćemo da budemo kanal. Stavili ste puno lajkova, vidim. He? Okej. O moj Bože dragi, stavili smo. O Bože dragi. Ovdje nikad nisam bila. Okej. Pogledaj to malo prasenice. Oj, prasenice tamo mali, ovo je to. Chicken nuggets, mali chicken nuggets. Nam ne treba... Ja nemam za sobom... Moram brzo odmah kući. Ajde Lilo, požuri, izbrisala sam memorije, nisam imala baš dovoljno, znate. Pa sam malo da gasim vidim, ljudi moji. Ali uopšte, ko će ovo da bude sad? Izgleda će nam ovo čudo uvijek trebati. Sada trči kako možeš da ti neko drugi... Uopšte, zašto će mi konja ako mi treba pas? Ma, ćeš li doći? Dođi. Kuca. Šli, što? Ma zašto će mi... Uopšte ovo se povuku. Ma, gdje je onaj konj sad? Niš. Prikam ja svoj konj. Ej, ne reklama. Prikam me doviđenja. Dođi. Dođi sad vam.
Ja. Što dođete? Dođi. Sad ćete vi kod Marka da dođete? To je bliznac? Ne. Jedan ima bela kopita, jedan nema. Jedan je crcan. Ako nađe bela konja, ja sam hit. Dođite, dragi moji. Au, moja glava. Ovo ti drugari, Marko. Ja ne znam sad zašto sam ih zatrpala ovdje, ali kinuti. Kada dobijem... Ne! Da. Ljudi moji, dragi ljudi moji. Ja moram onog malog konja što da već... Ne sam njega zaboravila, on je tako mali, sivi. Ja ne znam što uzimam te konje. Ali volim ih prosto. Nema veze, ja ću da imam štalo sa puno konja, ljudi. Može. Se promijenila mišljenja, može tako. Gdje je onaj mali konj? Ne, nisi otišao valjda, ne. Daj. Mogao si... Ne. Oh my god. Ma ja sam neka kornja dole. Može još neko nađemo? Ajde, neću brzo zato što on... Ja ću imati jednu veliku štalu sa puno konja. Kako je ovo? Tako... Što si brzo, ajde? Tako je spor. Bager bi ga nazvala. Ajde bre, ne spojiš se valjda voda, ne? Spojiš se valjda voda? Spojiš voda, onda neću nigdje da te vodim. Onda će pustiti se voda. Ajde, jel si dobar? Ne? Jel si dobar, ne? Jel si dobar, ne? Možda ćemo po 3 konja da vozimo zato što imam samo 3. Ajde, dođi više, stvarno si konj. Ali imala sam stvarno 4, nego sam izgubila jedan. Ajde bre, vučem te, znači ti si... Gledajte ove nožice. Sad dođi kod Marka i kod... Ne znam. Kad dobijem ono... Za ime, kao da se da ime. O Bože, drago. To je loša. Će imati ovdje društvo, kako ja vidim. To... Tebe vodimo od ovdje, okej? Doviđenja. Marko. Gdje je Marko? Odavde da izađem. Ljudi, ja se vraćam. Ja sam se vratila, ja stvarno ne mogu. Marka bi izvedala da se zna barem koji je koji, ali šipka. A ovi konji, ovi specijalni, da budu specijalni. Znači jedna štala, pa ću uopšte... Što oni to hoće? Evo, ljudi, sad će im mrakčak. Ne. Sam glupa. Skak. Ovo porastalo? Ne, sigurno nije. Sigurno nije porastalo, ne porastalo. Preskoči. Ne.
Laku noć. Izvinite ljudi moji malo. Morat ću da pređemo u drugu sobu, zašto kupaju batu. O Bože. Tako ljudi. Sada. Ljudi. Izvinite ljudi moji malo. Ok, ljudi, ja bi ovako da napravimo nekako i da iskopamo ovo tu. Toga mi nije strašno. Tako i tako. To je nekako ovako da bude, ne znam. Ne dolazi bude. Joj, ljudi moji. Kako sam lijepo sve napravila. A sljedeći put ćemo pravimo farmu. Da. I da, pravit ćemo možda setli danas, možda i sutra. Ajde, probamo sada. Kravicu. S tebe nije pala koža. Idemo da vidimo. Jedno sedlo, barem za mog konja. Jašam. Nivo, ljudi. To je baš super. Šta je tu sad? Čekajte da vidimo možda ovdje ovako ode. Potom ovako sedlo. Uopšte kako se pravi sedlo? To se teško pravi. Dobro. Samo to sam već stopiti. I to ovo ne znam šta je. Ljudi, ako vidite negdje sedlo, pišite mi komentar da ste vidjeli zašto ovo je tako teško. I još nešto, da li treba još nešto? Ja sam tako bi našla selo. To je bilo stvarno super. Dobro, nađemo selo.
tu kravu. Ne, to nije sigurno 6. Da te ubivam. Ne, to trsak, ne znam. A može i na zemlji da se... Sad ću posesati. Ne da padaš vodu. Dobro, nije voda. Dobro, ali sigurno se ne da 6. Ne znam. Može se da. Dobro, sigurno. Za našu baš. Eno, to imamo baš. Ne znam što ne nastalo, dobro. Možemo se postaviti. Kao neki bazen, ne mislim. Ovo epizoda 6 ili epizoda 4? Samo da vam kažem što sam napravila danas epizodu 4, epizodu 5, epizodu 3 sam valjda juče napravila, ne sjećam se i sada ćemo imati tunc,